Sigurno nećeš da probaš, klinjo? Ne, nisam toliko gladan. Sad ili nikad. Uzgled, hvala ti za klopu. Ma ne spominji! Ti si bio taj koji mi je spasao život. I te kako jesam i to za dlaku? A vi, jel vi ovdje radite? Šta? Zanima te odnos između Keja i mene? Da. Smešan si. Baš je onako kako misliš. Dobila sam otkaz. Zbog mene? Ne, nema veze sa onom pljeskavicom. I zbog toga treba mi novac. Vesti uvek prave ogromnu dramu o svemu. Uvek pričaju o obaranju rekorda. Ali kada je njihov rekord uopšte počeo? Pre možda 100 godina. Šta mislite, koliko je stara ova slika? Ogromna soba. I krevet takođe. I kupatilo. Seko, Hodaka, hajde da se kupamo zajedno. Kupaj se sam!